Kasni su sati, a Sofija Milošević izgleda poput moderne pepeljuge koja kao da je upravo krenula na bal. No šta, ja idem protivno svemu što se trenutno dešava. Mene ova korona naučila da više nemamo, znaš, ono, uvek mislimo imamo vreme za tu jednu specijalnu haljinu, čuvamo je u ormanu za neku specijalnu priliku. Moja parola je sada, svaki dan je, znači, dragoceno vreme i ja želim ovako da izgledam stalno od sad i čim se završi ovo ludjelo i želim da budem sređena svaki dan. Jer... Seksi haljinice joj ipak najbolje pristaju. To je moja haljina i ovo je nova kolekcija, tako da zašto da ne svuda, ovo je u inat koroni. Ima Luka još više da se zaljubi u nju. Luka inače voli kada sam ja bez šminke, tako da je, mislim, on još više zaljubio ovo doba korone, ali on, na primjer, obožava moje haljine i baš mi je velika podrška i iznenadit ćeš se da čuješ podatak da u Nemačkoj u mojim haljinama me on slika. Da, tako da stvarno mi pomaže i baš mi je onako velika podrška što se toga tiče. Dobro, ipak ona je u mogućnosti da sebi obezbedi skupe komade garderobe. A šta da rade obične devojke koje bi u svakom trenutku volele da dobro izgledaju, ali nisu u finansijskoj mogućnosti za to? Mislim da ni naše žene ne vole ni prejeftino, nego neke tako srednje cene. I ja sam se bazirala na to i to mi je bilo glavno, da svako može da priušti, da li je to neka devojka koja će možda da, ne znam, čuva pare, pa, ali ponovo nije nešto što je nemoguće, a ponovo će imati neku lepu i posebnu haljinu za neki poseban događaj, da li je to proslava neka, neki rođendan, venčanje ili bilo šta što je njoj važno. Kako komentariše to što je mnogim muškarcima u Srbiji privlačnija žena u pantalonama nego u suknji? Ja jesam feminiskinja, ali sam za to da žena bude žena. I volim da je žena i nezavisna i ja to pozdravljam i to mi je jako važno i učena sam da budem takva od malena. Ima i trenutaka, ja na primjer lično preko dana volim da sam u širokoj trenerci. Znaš, kad prosto postoje neki dani kada mi nije ni do čega, kad nisam sebi ni toliko lepa i onda volim samo da navučem trenerku, kačket i da ne razmišljam prosto. Skoro smo imali prilike da je vidimo u takvom izdanju kada je u sred grada na ulici dojila sina Alekseja. Mnogima je zasmetao ovaj njen potez. Da, meni je to nešto što je sasvim normalno i ja ne vidim zašto bi to sad bilo neka kao velika stvar o kojoj mi sad svi sve treba da pričamo kao da je to nešto neko novo otkriće, a to je koje je sveka i veka. A u isto vrijeme, mislim, meni je skandalozno isto, da ti kažem šta se sve servira na televizoru, znači mislim svi smo mi svesni svega što se dešava oko nas i količini golotinje i svega što je sada trenutno zastupljeno i sad odjednom kao dojenje na javnom mjestu je nešto strašno. Glumica Elizabeth Olsen, koja je imala loše komentare za Beograd i Srbiju, uspela je da iznervira i našu manekenku. Ja sam se oglasila zato što sam ja neko ko je veliki patriota, ja obožavam našu zemlju. Pritom mi smo zemlja sa tako jednom velikom istorijom i mislim, nažalost smo napaćena zemlja sa velikom istorijom. Kažu da su uglavnom zemlje koje su najviše patile, uglavnom imaju veliku istoriju, tako da nekako ne dam i kad sam živjela u Njujorku isto sam imala, nekad su mi se dešavala takve situacije, ja nisam dala nikada. Sofija joj je putem društvenih mreža uputila oštre reči. Ja sam protiv bilo kakvih uvreda na Instagramu, ja ne pišem to i to je mi isto za svaku osudu i ružno mi je i apsolutno ne podržavam, ali u ovoj specifičnoj situaciji gde je nešto što nekako se tiče svih nas i naše zemlje, meni je to, jako sam lično shvatila i onako ishitreno samo nisam razmišljala, želela sam, znaš, da izbacim to iz sebe. Tako da, mislim, jako mi je žao da, eto, i ljudi koji nisu osvešćeni i koji ne znaju istoriju, daju sebi za pravo uopšte da pričaju, pogotovo što smo mi, mislim, stvarno jedna od najstarijih zemalja za takvom istorijom i takvim istorijskim ličnostima i sve što smo mi proživjeli, da prosto nekako to nije u redu. Kad je već pomenula da je imala neprijatne situacije tokom boravka u inostranstvu, a sve zbog toga što je Srpkinja, zanimalo nas je šta se tu zapravo desilo. Znaš, nekada mi se dešavalo da radim, da nemam neko slikanje ili prosto upoznam nekog ko ne zna o našoj zemlji, pa onda to krenu neki komentari.
ja sam naravno ulazila tu u žučne rasprave i mislim naravno kao neko ko zna istoriju naše zemlje i sve što smo prošli, nastojim da im promenim mišljenje, što se uglavnom na kraju i dogodi. Fudbaleri su poznati kao veseljaci i vrlo su galantni na veseljima. Vole da časte muzičare, pa smo je pitali kada se stvari vrate u normalu, da li će Luku opomenuti da neki ti parama pevačice, jer nije šejk. Evo, iznenadit ćeš se, on nije neko ko je sad, prvo on ne pije, znači retko kad, to uglavnom skoro nikada, i on izlazi, ali to je ponovo u nekim granicama normale i pričali smo o tome da li ćemo sad kad budemo imao pauzu, da li ćemo imati priliku negde da izađemo, tako da ako budemo izlazili, izlazimo zajedno. U međuvremenu Luka je obasipa poklonima. Poslednje što je poklonio je ogroman buket cveća. Sofija će sutra u Šok toku opširnije pričati o svom privatnom životu i boravku u inostranstvu.